Mama, sad sam poznat. Prošli put sam radio challenge sa ovim dečkom, dobrim fudbalerom, najboljim trenutno fudbalerom u svu ligu. Lurec ovi možda priča šta hoće. On je krivi Stojko i to je to. I izgubio sam fair and square od dečka i sad moram odužim dug da radim 100 skleka. Kako ću to da radim, evo sad ćete vidjeti, ne znam. Nisam da radim skleku još u srednju školu. A ja šta da radim? Ali probat ću, ništa ti navijaj da stavljam i smrzljive noge ispod nos čarape. Šutiraj ga. Šutiraj me. Ja ću samo da ću te posmatram. Broj. 3, 4, 5, 6. Iz jedne mora sve broj. 8, ne mogu iz jedne. 11. Dečko 10. 9. 6. 2. 18. Do moje penica mora. Veliki mi stomak. Dobro, ba. 25. Još dole. 6, 7, 8, 29, 30. Upala. Gdje je upala? Samo 2 puta to. Šta sereš bre ti be, dođi ti odradi. Mogu kume, ja... Da je serio tu i sedi. Ja čekam pobednika. Ajde, još 30. Ajde odmah. Čekaj, mori malo bre. Pa šta odmari? Malo samo. Nema bre kako odmaranje bre. Brate, Nema bre pa šta. Kada si došao na bazen? Kada si došao na bazen, brate? Ne čujem jedno pitanje, da li si mislio stvarno da će da me pobediš uvijek? Jesu. Planirao si već pobedu. Masažica brate, nema lepše. Rocky Balboa i Creed. Pa još dole šta je to, brate? 50 mu rola. Još samo toliko. Pa više nikad neće challenge da uzme be nijedan. Ajde kume, uvajte na paote, upoređujete se oni igrači, ajde da gradiš 50 komada pa da... Isuse, daj mi lavlje srce. Da preživim. Da ne budući. Nemoj ću udariš neđu. Koliko šiša? Kada će? Ajmoš 50 neđu. Ne koliko se znio, pa daj se. Zumiri. Mogu sutra pizzu da pravim. Ruke me bole brate. Napeo se. Ajde neki. Izduo malo, stani. Nema izduvanja. Jedan krug okrenem, majke. Kome da mi izduvaš? Moj narode, nećeš više nikad challenge da uzmeš nijedan. Da, neću biti. Pozdrav za kamermana. Puši ga kome. Koji te je odcepao ubiješ? Danas sam cepan, ponižen, razbijen. Danas je dan kad nisam trebao da ustavim iz kreveta. Ali kume, iz ovoga se rađam jači. On te... Si čuo s kim te upoređuje? Pa da je ovaj. Ma odradi još 50 komada bre, koga šiša? Evo tu. To je zagrejan, vredi asfalt. Asfalt bre, asfalt. Nisam ja neki prazi lug bre, sam asfalt. Ili ja ne mogu ruke boli. Nema šansu reći su uspeh. Nadam će. 1, 2, 4, 5, 6, Kako ponižavanje? 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, Spuštaj se više. 7, ne mogu još. Ma nema pa, nisu to sklekovi. Pa šta je to, ne znaš šta ga koristi? Pa brate, ne mogu više. Pa toliko mogu već sad. Koliki nam stomak nama... Stomak mi se kad čuje veliki. Još 3 su stavili. Moj Peđo. Da spremiš tog brata malo. Ajde još 3 samo brate, šta je to? Čekaj be care. Nismo precizirali vremenski rok, stani, odmori malo. Znaš što nas zvuči? Ja ne znam. Ja sam znao, ali džabe mi to što znam. Kad me potrebovali. Lepši sam od tebe pa onda. Ajde. Još 30 samo. Urke, dođi Urke. Kršt, znate, ruke ne osjećam, znaš? Majke mi, ne osjećam ruke. Života. Pa još 30 samo, šta je? 20 i 10 i tako. 1, Spuštaj se više. 3, nemoj ljubite, brate. Ljubite. Više se spuštaj pa ne. 7, ne mogu više, majke. 8, 9, 10. 80. Dođi.
Mogu majke mi umire. Šote. Koliko imaš? 20. Leti, mali si pečan. Prosti mi 10, brate. Ne, dobro je. Opraštam ti 10. A će te prozivati ljudi, nije drugo. Loser. Neđo, ti ću tap, ubrzaš i ono će ispadnu 200. Ću radim u Photoshop. Pa dao foto, ubrzaš tako. Kao Ne me nego... kad ste preskakali ti pustiš Copy paste, pa ću se radim. 2 dana kasnije i vi Ne, preskačete. copy paste, majke mi. Šta? Copy paste. Tamo još 20. Ovaj što sam mordeo 10, 2 put ću ga kupiti. To čujem učivo, ajde. Ajde, još Mogu 10 mi minuta. ti vijač. Kameru. Zadilo se ovo. Jebote, ovo ću mordeti. U ovom životu nisam mordeo ovako. Kao salak sam sad. Brate, mogu joystick da držim posto tebe, čoveče, treba live da snimam. Šta snimaš? 2K. Aj. Ja sad ne bi napustio 10. Kumara. Ubili ste vas dvojice sve, brate. Ko te šiša? Moraš se premiti za veto malo. Ajde, uvojem za vas. Jebote kurac. Evo opet suju live. Još 10 zadnje ostali. Najteži. Kuma, nemaš možda vodu tu? Ne, imam bolju. U stomak. Ne, možda tu imaš vodu čuvaš. Hoći. Ne ovdje ovo možda. Ođi da vidiš, ovo ti otvara. Ajde, se, Neđo, još da 10. ima da još Još 10, još 10 zadnje. 30 do vrata. Evo. Ne reklamiraš, dođi. Mentos. Ekos. Eko, sad imaš nešto da mu ubije? Evo ti, dođi. Za bube? Dođi bre, dođi da vidiš. Još 10. Nikad jači trening za ljudi nisi imao u životu. To su sve pola su rekli, to ne računam. 6, 7, 8, 9, 10. Dužio sam dugme vode. Šta vam kažem? Svaka čast. Pošten sam protiv rivala. Ne mogu šuti. Respekt. Pozdrav za sve gledalce. Zapratite Vuk Beja na Instagramu i Žikić donje crta 7. Uroš Žikić donje crta 7. Nemoj mene da pratite. Sparam. Ćao. Ja ću kao Cobit. Dolazim iz grada, pogušenih snova. Puku mi glasku. Ajde, Ne molim mogu. te, svi vi odmah, svi vi. Život brzi lak. O da, u kraju se vari skank, Da ti me klubova svako zna, ekipa najjača. O da. U kraju se vari skank, svako zna. Ekipa je najjača. Medak 3, braći Jerković.